Predno 7, 8, pred 10 godina je bilo perspektive, u tome nekako se lakše jabuka prodavala, ljudi su počeli da sade i sad smo ušli u jedan po meni problem. A taj problem je što je stao taj izvoz za Rusiju otprilike, problem je u tome što mali broj ljudi se bave trgovinom. A to je zbog jedne uredbe koja je donijeta 2018, ne znam ko to prati, 2018, gdje ko nema 500 tona hladnog prostora ne može da izvozi jabuku. I to je napravo problem kod sitnih voćara. Znači, ko nema hladnjaču i ko nema box palete, taj ne treba da ima ni jabuku, zato što jednostavno će propasti. Znači, takvi sitni voćari propadaju. Problem još koji plike nastaje, koji je što dalje sve izraženiji, je radna snaga. Znači, tu nema ljudi, nema ko da reže. E, ja danas učim tu ljudi, tu su neki ljudi koji su tu iz sela, dvoje, i tu režemo ja i Dalibor, i nas četvoro imamo 230 godina otprilike. Znači, nema tu perspektive u nekog, mislim, a kako ovi ljudi koji ne znaju, oni čekaju da neko dođe da im ureže. Nema toga ništa, znači jednostavno zakasniće sa prskanjem. Ova godina je, kao što sam rekao, bila lepa za rezbu, cele godine se moglo rezati, cele zime se moglo rezati. Šta da je bilo snega pa da je sad otoplilo pa da se za narednih mjesec dana mora se urezati. Znači, jednostavno nemoguće je. To su neki problemi koji će otprilike sitni voćar će propasti, ljudi odlaze iz ove zemlje i kraj, nema, gotovo, propast. Ne vidim perspektivu ako tako ostane da bi se nešto moglo značajnije desiti. Ko nešto o tome zna, ajde ja radim u tome puno godina i mislim ajde nešto mogu da izmislim, mogu da naučim ove ljude, šta onaj ko ne zna ništa, ni on zna da reže, a ni ima koga da obuči, znači to jednostavno nema problema, nema, ima jedna ekipa koja to reže, koja to radi te poslove, ali jednostavno teško je do njih i doći.